Čestitam ekipi Mokre Gore na osvojenom bodu. Utakmicu smo otvorili dobro, krenuli smo dobro da igramo onako kako smo se dogovorili, kako smo radili cijele nedelje. Postigli smo gol posle jednog dobrog prodora Antonijevića i povratne lopte Drašković natrčao na nju i uputio je ka golu i postigao gol. Međutim, posle toga gola smo stali i dosta smo igrali nepovezano i bezidejno. Drugo poluvreme, to nam se osvetilo i primili smo gol, mislim, totalno neozbiljna reakcija štopera Matića i ovog golmana Nićiforovića, gde su se sudarili njih dvojica i ostavili samog, čini mi se, Voštića da gol. Mislim da je ekipa Mokre Gore bez jedne šanse, bez upućenog udarca na gol je postigla gol. Mislim, to nama se već dešava, ne samo u ovoj utakmici, nego već u zadnjih nekoliko kola da primamo golove, da ekipa ne napravi bukvalno ništa i da dođe do nekog dobrog rezultata. Protiv Smedereva smo odigrali isto dobru utakmicu i promašali nekoliko šansi i bukvalno su prešli jednom centar dali gol. Isto Budućnost iz Valjeva ovde je prešla jednom centar i dala na gol. Evo sad i oni, mislim, moramo da vidimo, da analiziramo, da otklonimo te probleme jednostavno i da budemo odlučniji i malo prisebniji u nekim situacijama kad protivnik bukvalno nema ideju kako da dođe do gola i kako da ne pređe centar, a da nam gol. Znači, to moramo da vidimo narednih dana i da nadam se već u sledećoj utakmici da će biti mnogo bolje. Mada imamo dosta problema i za tu utakmicu, opet u kartona nećemo imati 4-5 igrača, isto i danas nisu igrala 4-5 igrača, standardni. Moramo da balansiramo, moramo da mešamo dosta tim. Nadam se da već sledeću utakmicu igramo ovde protiv Mačve, da ćemo biti kompletni, da ćemo izvući povoljan rezultat. Pa, prava jedna, da kažem, srpsko-ligaška utakmica. Puno borbe, puno taktičkih nekih zahteva i sa jedne i sa druge strane, dosta discipline. Možda i nije bila neka fudbalska predstava što se tiče kvaliteta same igre, ali to je zbog imperativa. Bitno je bilo i Šumadiji da napravi odstupnicu sa tri boda. Nama je bilo bitno da ostanemo neporaženi. Prvo poluvreme, da kažem, u egalu. Šumadija je to bolja za taj jedan gol, gde mi imamo stalno problem kad izađemo na strani prvo polovreme, uopšte ne ličimo na sebe i na onu ekipu kako igramo kući. Drugo polovreme već smo rekli da na polovremenu smo dogovorili da idemo na sve i ništa i mislim da se taj jasan stav ide od početka, da smo i pre gola imali dve šanse. Gol opteretili smo, hteli smo njihovu zadnju liniju da opteretimo sa četiri brze igrača, rizikovali smo, eto, na kraju se isplatilo malo i nas i sreće pogledala. Posle smo to negde rutinski priveli kraju. Čestito bi svojim igračima na bodu, čestito bi Aranđelovcu na izuzetno fer i korektnoj igri i želim im u nastavku prvenstva, stvarno iskreno želim sve najbolje.